I pozdrav ljudi, Xerbus Gamer ovdje, danas snimamo mitove. Prvi mit je, da li može naš pas Chop ući u helikopter? Idemo po Chopa. Ide za nama. Ulazi u auto. Sad ćemo vidjeti da li je mit točan. Ajde, čop. Čop, ulazi. Čo? Koji kurac? I mit je. Čekaj. Čop, vama dođi. Ma kako je već prije doma došao? Nešto nije u redu s ovim helikopterom. I ovaj mit je laža. I sljedeći mit za danas. Da li možemo sa pištoljom bez metaka opljačkati neku prodavnicu ili nešto slično? U tome slučaju ćemo frizerski salon. Ide kacigu. Vidite, nula metaka. Ajde. Šta nećeš? Gdje ti je kas? Ma di... Jeben ti mater. Ajde. Govno. Udri ga, kundakon. A cimni ga jeben, ti ja ga mora šakima. Nogom ga zavali da ne diš. Mrš pizde, ne za para. Gdje je ona žena? Jebem ti. Mala, da pičke, a ne špičke, a. Te tu zakucam dva puta, tu rigaju kanto, tu. I današnji mit. Fak. Nemoj ubit, molim te. Uhapšen. Jao. Stvarno nisu. Ljudi kakvi trebali biti, stvarno ono, niste fair ni korektni. I današnji mit, sa nema ni pištolja, današnji mit je također lažan. I vidimo se do sljedećeg klipa, a do tada pozdrav.